I ćao drugari. Ćao drugari. Dobro, ovdje vidim znak 105 km do Čačka. Ali to nama ne znači mnogo s obzirom da ne idemo u Čačak. Pa ali dobro. Gornji Milanovac je blizu Čačka. Da. Tako da nemamo još mnogo. Tako je. Jasno vam je da se trenutno nalazimo na autoputu Miloš Veliki i da smo krenuli ka Gornjem Milanovcu. A zašto? Zato što naši momci igraju drugu prijateljsku utakmicu na ovim pripremama. Anastasija i ja nismo mogle da odemo na prvu koja se igrala u Lajkovcu, nažalost. I jako smo se, da kažemo, iznervirale zbog toga, zato smo odlučile da drugu nikako ne smemo da propustimo. I odlučile smo da krenemo iz Beograda. Nas danas niko nije mogao da ubedi u suprotno, to jest da ne krenemo iz Beograda ka Gornjem Milanovcu. Evo nas, mi smo na putu ka Milanovcu i idemo da bodrimo naše momke. Mnogo nam je nedostajalo da ih gledamo kako igraju fudbal i da vidimo kako uopšte, su treninge, odavno ih nismo videli, tako da pratite naš put do Milanovca, bit će zanimljivo. Ćao! Inače, vozim dozvoljenom brzinom, da, ne brini, 130 je ograničenje, ja vozim 120, tako da, evo Mita preusporio. A gledajte, gledajte ovo, znači on ne da prestigne, ali ne može sporiji je. I šta ćemo sada? Skloni se s puta, skloni se s puta, ide baba ljuta. Evo, samo šta će je ljuta? Samo mi se i stigli smo na stadion. Konačno smo stigli na stadion, tu smo u Gornjem Milanovcu. Put je bio okej, okay, ali? Da, nije ni dugo trajalo, da kažem. Pa nije Gornji Milanovac daleko od Beograda, tako da stigli smo. Ispred stadiona sam pokažem. Opa, evo ga ovako, da vidite. Stadion inače izgleda... ovaj stadion, da, baš lepo izgleda. Lepo baš, ja. Tako da idemo sad unutra, da vidimo gdje su naši futboleri. Čekamo da se spremimo za utakmice i nadamo se lepo utakmice. Dobar rezultat. Konačno, javimo se sa stadiona. Tu smo dobili i kameru i mikrofon, hvala Bogu, sada malo profesionalnije se ovo radimo. U putu je to bilo sve sa telefonima. Da, presvukla smo se, da. Ako niste primetili. Da. Spremile za utakmicu. Da, da. To su naše pripreme. Tamara, počekaj, nije sad to bitno. Utakmica je počela. Jesi li vidjela neku dobru šansu do sad? Ja i nisam baš. Jedno kada je Kataj bio kod gola, mislim da je dodao Mirko Ivanić, ali nije stigao. Posle je bio neki korner, ili tako? Da, da. Tako da, eto. Trenutno smo na stadionu Metalca. Tvrda utakmica. A dobro, Metalac je sada ušao u Superligu. Da, da, da. Također bit će nam rivali u ovoj sezoni. Često ćemo dolaziti ovdje u Gornji Milanovac. Ja se nadam dobroj utakmici danas.
Da, i sastav je dosta promješan. Nismo imali priliku da gledamo ovako izmešan sastav. To su neki mislim igrači. Mislim da je dosta novih, mislim da, novih. Da. Spiridonović je danas počeo utakmicu. Nogom... Njega nismo imali priliku da gledamo do sada. Hajdin koji se vratio sa pozajmice iz Voždovca. Tako da je dosta, da kažemo, starih novih lica na terenu. Tu su naši igrači ostali na tribinama. Ovako. Da li možda primećuješ da je Veljko Nikolić i Strahin Jeraković su pobegli dalje da ih ne bismo pozvali? Slučajno. Da. Da zbog toga? 100%. Ja ne vidim Jeraka uopšte. A ne znam gde je otišao. On se sakrio. A Veljko je pobegao. Pogledaj sada kao uopšte neće da pogleda u nas. Da, sad kao ne, sad izbegava pogledaj ga. Ali lako se smije. Mi ćemo poslaćemo mi da ih uhvatimo na kratko. Iako ne smijem da im prilazimo, mi ćemo na trenutak da... Da li vidite ovaj polo osmeh? Molim vas, napravite distancu. Molim vas, distancu. Tako ne, je, ne, da. Ne. Dakle, oni su tu, mi ćemo biti tu malo dalje od njih, ali pokušat ćemo da ih pitamo kako im je na pripremu teško i tako. Da, eto, javljamo se kasnije. Utakmica. I da, izvinite, molim vas. Da, Eraković iz Zagreba. Zašto sam ja uopšte mislila da ovo je bila šansa za Zvezdu? Čekajte. Aha. Htjela sam samo da kažem ovako, molim vas, Novice, vratite se na mene ovdje. Kader na Anastasiju, molim vas. Meni je moja koleginica rekla da izgledam kao Joker. Da. Ja sam, mogu da skinem? Možeš, da vidimo. Imala je sjajnu ideju da stavi crveni karmin, pa da stavi preko masku. To joj malo nije pošlo za rukom, s obzirom da se to sve razmazalo, ali eto, tu je zvezdina maska da spašava situaciju. Da sve to pokrije. Evo, tu je i trener. Mister bodri svoje momke, da, i mi ćemo ih bodriti do kraja. Da, evo ga. Ajmo, Hajdin. Opa. O, kakvi driblinzi. Netipičan broj 70. Ja ne znam koji je igrač skoro kod nas nosio 70. Da. Mislim da ne obraćaš pažnju, ali iza imamo pravu podršku, pošto je Krle krenuo da peva pesme. Ma, Krle, pustite Krleta sada. Mora, vidjet ćemo ga na terenu. Mora on da se dokaže na terenu. Mora da gelira mozak Krle. Jel bio gol? Jel bio gol? Anastasija kao i uvek. Jel bio gol? Da. Prošlo je nekih, pa skoro 35 minuta. Evo ga Krle, ne, ali pogledaj kako se je namrštio. Ne znam što je što. Ne znam što mu je to. Što mu je to? Energija. Krle, kad ulazi? A? U drugo polovremenu. Što ne? Što da? Ako njem rešit ću utakmicu. Si sigur? Tako da vidjet ćemo u drugom polovremenu. Obećao ti je. Pa, rekao je, sad vidjet ćemo šta će biti. A Velja? Velja, kako si, pošto si se vratio sa pauze? Znamo da si ti jedan od reki koji je preležao u koronu. Pa, koronu kao da nisam imao, osjećam se fantastično, evo, bukvalno, evo, kao da nisam ni stvarno imao, to možda oni testovi su možda namešteni, nemam pojma, šalim se, stvarno, osjećam se fantastično, evo, došli smo malo, igram utakmicu, nadam se da ću ući, tako, šta vam kažem drugo. Ali možda neko ne može da podnese to kako si ti to tako podneo, imaš jak imunitet verovatno, pa reci ljudima da se čuvaju. Pa obavezno moraju da se čuvaju, to je najbitnije. Ostanite kod kuće, šta vam kažem, maske na lice i to je to. Ja znam da ti je bilo teško u karantinu. Stvarno mi je bilo pakleno, ali izdržao sam, junački. Sada si se vratio na teren, šta misliš da li ćeš ući u drugom poluvremenu? Pa nadam se da ću ući, volio bi naravno posle pauze te male, nadam se da ću ući i... odigrati kako treba, šta znam. Ti mogao da rešiš utakmicu, kao što Krle kaže, da će on da reši, pa hajde kao... Pa ne bih, ja to njemu ostavljam, pa da, on je špic tu, nek da neki go, nek malo odigra i on kako treba. Ipak mora na Instagramu da završi. Pa normalno mora nešto na Instagram, ja sam tu tih, povučen što se tiče toga.
To ostavljam mom bratu da on reši, da stavi lepu sličicu na Instagram. Napišu ono kao gol i to. Gol, win i to je to. Čim ga pomenu, nije hteo Krle do sada priča, ali čim ga pomenuš, on se raspriča. I za kraj, evo imaš ti za Krle to nešto. Aha, Velju, kako je na pripremama, kako provodite dane? Dosadno. Normalno, na pripremama je uvek dosadno. Šta vam najviše fali? Mnogo toga fali, ali šta da se radi, to su pripreme, navikli smo se, tako. Uskoro si vraćao te u Beograd? Jedva čekamo da se vratimo, to nemam, postoji igrač koji jedva ne čeka da se vrati kući, normalno. Ne mora ni kuća, samo da se vrati s pripremom. Vićeš kritikovan zvoga, maksimum. Neće. Pa ne, on je rekao da je normalno da u jednom trenutku ti bude dosadno pripremom oko što mislim. Normalno svaki dan isto, pa evo, kad gledate jedan kamen svaki dan 10 dana za redom, pa to će da vam dosadi. Naravno. A ne možete svaki dan jedete picu? Naravno da ne možete. Pa normalno, ne možete i svaki dan budete pripremati. Na pojedete. Na šta te graviše, hvala? Meni ništa, imam sve, tako da. Dobro, ajde. Šalim, sad svaki dan isto, stvarno naporno treniramo, evo. Koliko smo na pripreme, baš naporno svaki dan, skoro imamo 2 treninga. Osim što spavamo, treniramo, jedemo, ništa drugo ne radimo, tako da... A igrice neke, ne? Pa nemamo vremena za to. Samo za baze? Uglavnom, samo knjige, društvene igre. Pita, je ono mali princ, veš? A mali princ, nego šta? Da, posle dobre utakmice igra se lupo 5-6 sati. Šta ti misliš? Ko će da bolje? Od naših igrača misliš? Ma ne, od njihovih. Ne, mislila sam... Ma ne, ja mislim od njihovih. Daj da vidimo. Procena. Ja bih voljela eto kad taj da se upiš. Ukrala si mi igrača. Kako sam ti ukrala? Pa ja sam to isto pomislila. Pa ja sam prva rekla, nema veze sad, to je to. Ne mogu ja tebi da ukradem ako sam ja prva rekla. E pa sad ja moram nekoga drugog da kažem. Pa žao, mi je pitala sam. Samo da vidite u kakvim uslovima radi naš fotograf Mita. Mislim da nijedan fotograf nema ovakve, da kažemo, povlastice kao što on ima. Anastasija je tu da između svog posla malo pomogne i našem fotografu koji se malo na ovoj stolici ukočio, ali Mito, jel prija? Kako ne, odlično. Ponovo se vraćam u ulogu komentatora. Evo, ako izlazi Milunović, izlazi Pankov, izlazi Gajić, izlazi Njegoš, izlazi Sanogo, izlazi Borjan. Danj, dobro. Ulazi Degenek. Spiridonović, Ivanić. Ja ništa ne mogu pa... Ulazi Babić, ulazi Krstović. Tako? Ne, ona je Bakula. Bakula? Krstović, Bakula, dobro. Veljko Nikolić. Vulić. Je li ono Vulić? Da. Radulović. Gobelić. Radulović. Pa da, cijel tim je Katić. I Katić. O, imamo mladu Katića na golu. Neka novina, baš mi je drago zbog toga. E sada, možemo da kažemo, izuzetno mlad tim na terenu. Da, baš mlad tim. Tu je Radulović, tu je Katić, tu je Veljko Nikolić. Radulović 2002. Drugo godište. Krstović 2000. Katić isto 2002. Veljko Nikolić 99. Od starijih, eto, koga imamo tu, Vukanovića. Gobelića. Da, tu je i Strahinja Rogić koji je 2001. Da, baš mlad tim je na pravi trenutno. Kao što smo Anastasija i ja našli način da dođemo iz Beograda, tako su i momci našli način da na bar neki način gledaju Zvezdu. Način. I kakav je način da gledate Zvezdu? Nikakav. Ali ipak nešto vidite. Nadamo se. Kako se menjate tu? Da li se svađate ili ne? Šta? Obzirom da samo jedan može da vidi tu, kako se menjate, ili ima neki... Ne menjamo se. Čoveče, sačekaj, vidim da pričam sa ljudima. Izvolite. Jesi li video nešto? Jesi li uspeo da uhvatiš neku priliku? Pa vidim nešto malo, 16 terac, pola malo terena, ali ne vidim. Jesi li video izmene? Baš je dosta izmenjen tim od prvog poluvremena. Pa da, jeste. Video sam da izašao Borjan. Ko je drugi naš golman? Ne znam, ne vidi se ništa da ovdje.
Evo, Katić je na golu. Mi bismo vas stvarno pustili da se mi pitamo, ali ne pitamo se, nažalost. I ja bi vas. A ne pitamo se šta da radimo, reci mi. Volim. Uvek... Čuti. Recite. Nemojte se svađati. Uvek nađeš način da gledaš Zvezdu, kao i sada, pretpostavljam. Pa kada dođu Milano, to je rijetko kad nađem način. Pa dobro, ali sada je Metalac ušao u Superligu, tako da imaćeš... Pa ćemo imaćeš... dolaziti u redu. Na Zvezdu ću dolaziti redu. A šta očekuješ u Zvezde u novoj sezoni? Titulu. Duplu krunu ili... Duplu. Duplu. A reci... I kup. I kup. A, to je to. Ako može nešto više, ja, meni je super tako. I Liga šampiona. I Liga šampiona. Skromno. Ako bude... Drugari, nismo ni stigli da vam javimo, ali Zvezda je postigla gol, pa eto, bukvalno, skoro u posljednjim minutima. Da. Nikola Krstović je strelac, mislim da mu je ovo prvenac, jeste prijateljska utakmica, ali mislim da mu je ovo prvenac. Sigurno da će mu ovo mnogo značiti za nastavak. Da, imao je pre toga jednu odličnu šansu u golu. Ja! Vama ne skinu, aha, sad imamo i neku krosavu. Aha. Veljko, kreni se sad! Makni! Odlično! Odlično, malo se rashladimo. Ne, ovo je od kapitena video. Nema veze. Kada se pobedi, sve je dozvoljeno. Zvezdo, kreni se ka nama. Slušaj pesme što peva Marakana. I veru jedino sa nama. Samo tako možeš do finala. Momci, da li ste vidjeli gol? Kakav je gol bio? Dobar. Dobar. Ste vidjeli ko je postigao? Krstović. Krstović. Dobro, pa jeste u posljednji minutu, ali ipak... Odlučujući. Da. Eto, odlično. Jeste, je vam bila lepa na utakmici? Da. Jeste, bila je super. Što ćete gledati Zvezdu ovdje. Meni je često iz dao Metalac ušao. Ne znam šta je ovo. Da. Kostobrani. Aha, Krstović je dao. Aha, dobro, lepo. Bar si dobio neki poklon. Jeste li srećni što se Superliga vratila u vaš grad? Jeste, da. Jesmo. Mnogo. Imat ćete priliku da gledate dosta utakmice na ovom. Naravno. A šta ste vi radili danas ovdje? Skupljali lopte. Dobro, fino. Imamo samo još jednu bitnu stvar da vam kažem, a to je da eto, moramo da se navikavamo posle one sjajne proslave sa navijačima. Verovatno će Liga početi ponovo bez publike, tako da eto... Ne verovatno, nego sigurno. Sigurno, tako da mi ćemo biti tu da vas izveštavamo i eto, da vam prikazujemo atmosferu s utakmica, a nadamo se da će se što pre publika vratiti na tribine. Sada gase svetla, mislim da je to znak da treba da završavamo polako ovu emisiju. Da. I još jednom da čestitamo našoj Zvijezdi. Na pobjedi. Da, Krletu na golu. Tako je, rezultat je, kažemo, u ovoj utakmici bio manje bitan, ali da kažemo, ipak je mnogo lepše kad se pobedi. Naravno, uvijek je lepše kada se pobedi. Za sada se odjavljamo iz Milanovca, vidjet ćemo se ovdje češće od sada. Tako da, veliki pozdrav, hvala vam što ste bili uz nas i vidimo se u nekoj narednoj epizodi. Ćao, drugari!